Pred vama, gospodine Ćiriću, još jedan sajam knjiga koji se tradicionalno održava u našem gradu. Do početka sajma, ako se ne varam, znači još 7-8 dana, tamo u subotu, tako 11. Da. Će biti zvanično otvoren. Ali vjerujem da već sada imate niz podataka i da ste maltene spremni za održavanje ove jako posjećene i značajne manifestacije u našem gradu. Pa svakako, sajam knjiga, ja bih svrstao među dva najveća kulturna događaja u našem gradu. Sajam knjiga u prvom delu godine, da kažem, i folklorni festival u drugom delu godine. Kao što ste rekli, za nekih 7-8 dana krećemo sa radom na sledećem sajmu knjiga i grafike. 18. je po redu, što je, znači, dostigli smo punoletstvo. Zaista je zadovoljstvo, mislim da može da bude i nam u Domu kulture, i gradu Pirotu, i svim Piroćancima, da se jedna takva manifestacija, pogotovo kad je knjiga u pitanju, da bude održana 18 puta, jer mislim da vrlo malo ima takvih manifestacija koje se u Srbiji održavaju, a kamoli u ovako malim gradovima, tako da zaista može da nam služi na ponos i verujem da će i naredni sajam knjiga, kao i prethodni, opravdati poverenja i naših sugrađana, a naravno i ovih ljudi koji dolaze da izlože svoje knjige. Sajam će trajati od 11. do 18. februara, sportska hala Kej, to je već više godina, smo već navikli naše sugrađane da će tamo biti. Kao što ste i rekli, skoro je sve spremno, znači ostaje još par stvari koje treba da dogovorimo oko gostujućih pisaca, pošto tu je malo, kažem, obično kažem, kad je sa živim ljudima reč, uvek postoji problem, znači neko zbog nekog razloga mora da otkaže ili da se pomeri termin, tako da je ostalo još malo vremena, o tome ćemo sve u utorak konačno sve znati, tako da ćemo u utorak obavestiti i vas i naše sugrađane ko će sve biti gosti na sajmu knjiga. Što se samog otvaranja tiče, to smo već na sreću dogovorili, to neće biti problema. Konkurs za kratku priču je već završen, žiri u sastavu Gorana Gocića i Dejana Stojkovića već gleda priče, tako da ćemo i taj deo završiti, na sajmu knjiga ćemo dodeliti i nagrade za najbolju kratku priču i kažem, u principu je sve to dogovoreno, sad malo pre smo imali sastanak sa ljudima iz sportskog centra, oni će u četvrtak negde uveče početi sa postavljanjem tepiha i štandova, u petak će se sve to postaviti i kažem u subotu u 18 sati je zvanično otvaranje 18. salona knjige i grafike i naravno pozivam sve naše sugrađane koji mogu neka dođu i na otvaranje, a svakako će imati tih 7-8 dana posle koliko traje sajam vremena da dođu i da pogledaju i da kupe ono što im treba. A to je ostalom pokazali praksa da svih dana ne možemo da kažemo da su neke naročite gužve, ali su ljudi zaista svih dana svake večeri bili u hali, razgledali ono što se nudi, kupovali, tako će, verujem, ovoga puta biti najpoznatiji izdavačke kuće iz naše zemlje. On svakako, kao i prethodnih godina, znači ne kao i prethodnih godina, nego ima ljudi koji su svih ovih 18 godina ovde na salonu sa nama, naravno imat ćemo i neke nove kuće koje će se pojaviti ove godine, od Pčelice, Lenta, Lagune, zaista te svi oni koji su bili i prethodnih godina. Čak imamo najavu da će se pojaviti i neki ljudi koji iz raznoraznih razloga više ne učestvuju na sajmu, ali koji su učestvovali na onom prvom sajmu koje su maltene i stvorili, da kažem, taj sajam uz Piroćanaca koji su u tom učestvovali, da će doći čisto da proslavimo taj 18. rođendan. I samo da kažemo i to, verujem da su oni večernji programi takođe zastupljeni, kada se razgovara o delima, kada se promovišu nova izdanja, to je ranije godina bilo. Ne samo ranije godine, naravno, bit će. Sve ono što je dobro na sajmu zadržat ćemo. Cene karata će biti 30, 50 i 100 dinara, kao što su bile i do sada. Imaćemo dečije dane, ponedeljak i utorak, družići se pisac sa decom. Prvaci iz osnovnih škola će doći na salonu knjige, gde će uz razgovor sa piscem, dobiti i članske karte Narodne biblioteke. Svake večeri ćemo imati promociju knjiga, bit će interesantnih pisaca naravno. A što se malo pre ste spominjali i dolazak na salon knjige i grafike, salon je otvoren od 10 do 20 sati, najveće gužve je naravno negde između 17 i 30, 18 sati do zatvaranja. Znamo to iz prethodnih godina, naravno subota, nedelje i ovi praznici koji će da budu, pošto je dva dana praznika
tokom salona knjige i grafike. Takođe je dosta ljudi, bez obzira, to imamo i za Rezoju, kada je više ženske populacije na sajmu. Da. Naravno, prirodni poklon koji svaki godin pripremamo našim sugrađankama bit će i ove godine i verujem da ćemo zaista, otprilike to je nekih 1000 ljudi u proseku, imat ćemo taj prosek od 10-12 hiljada ljudi na sajmu i zaista možemo da budemo zadovoljni, pogotovo ako podatak da Beogradski sajam možda nekih 120-130 hiljada ljudi poseti, a znamo da na Beogradskom sajmu cela Srbija dolazi, 10-12 hiljada za Pirot je više nego dobra cifra.